Hai Juli. Dasi di Juli. Juli. U Švedsku. Možda jedeš i celofan, isti ukus ima. Ljudi me svarci. Svarci me, ime. Samo je to želio nekako drugšije. Bulj, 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 nemam pojma. U Svetsku ima svarci. Znaš šta nema? Pa nema, nema domaća rakija sigurno, da? Pa nema, našu donesu mi, ima domaća rakija sega. O, prase bre ne možete ispečeš. Znaš, ono za Božić, kad zakoljev prase, pa kad staviš na ražanj, na sramu, u usta, pa priču da upuši. Da. Ne možeš, nemaš pravo da kolješ prase, znači to, ako ne napuni 120 kg, ne možeš se kolje. Pa se tako je taj, možeš bez prase, to ne dolazi u obzir. A 120 kg, to ti je svinja, to nije prase. Pa se mi kako nema prase? Ma ima, ne smije se kolje. I ti možeš da uzmeš sad prase, da kao čuvaš kao kućnog ljubimca. Kao džeketa ili kao... Baš. Masu ne. Kao masu ili kuću. Oni nisu normalni ljudi, majke. Pa dobro, i ja im rekao, čujemo već na kuću, ga čuvam samo pitam rekao, gde se kupuje, ga u pet shop tamo, to su prodavnice za kućni ljubimci, pet shop, to ko sve da zove. Pet, pa možda košta 5 eura zbog toga. Na jogu, da kako ima. I ja odem tamo, ne, sam da kupim razve, nije bitno znam kako. Kaži, lanče za njega, vidim ja tamo ima papagaj, iguane, zmije, krokodili, svašta. Ne da ima krokodila. Da ne veriš. I to čuvaju ljudi. Evo majko, evo da li. I oni u Evropu, mi nismo u Evropu. Pa da oni to... Mi je oni jedu krokodili, pa nismo... Ja, ma nisam ja smelo to da jedem, ja to nisam kupio kao da im kažem ja ću to da pojedem. Ne, ja kupim kao kućence, uzmem lanac za njega, i on 5-6 komada mi beli, ja uzem najveće i šetam ga po stokom. Znači, ja tako... To. Kao kucu. Isto. Pa ti nisi normal, ti si lud ili ti smetani. No joj, ja sam taj normalni bre, bre. Na šta sve šetaju? Le, da vidim. Šetaju bre iguane, šetaju ono ne na konde, šetaju pavuci, svašta. Video sam bre dedo ga šetao malo ono krokodilče. Šeta ne za lanac, samo ima na njušku, ono da ne... Da ne lape. Da ne lape nego. I... Rekao me Zimčeću kad čuvam, zvao sam ga Pinky. Pinky prase. Pinky prase. Oh. Tako je bilo roze, znaš i roze mašnice su mu ne zavljene. Nemoj da mi pricat, ide mi voda roze. I nije što bi bilo malo, ja sam ga čuvao u patru. U patru. Hranim, kupam ga, gde ću ga čuvam na drugo mesto. Prođu 2-3 mjeseca da puni 30 kila, da možda. Može da grem. Kupam ga, ako malo povećavam vodu, malo temperatura da bude malo jače. Povremeno ga suri. Da se da vikne da suri. Prođe još 3 mjeseca, utrano 27-8 kila, rekao, a idemo Pinky, idemo pod nož. Opa, bit će kao urbica, bit će ovo. Ma ne, možemo li izvutimo na ražu. I izvukao ga ja napolje, ujutru 5 sati. Da ne budem kom živu. Ma kakvi da to? Sad civilizuo čovjek. Jeste da. Kolje mu je na čaku. Naravno. A ne krvarim ulicu. Neće se u sobu, vedno. A u sobu, sobu se kolje tašta. Da, da. Imamo stavno žena. A se zna se na ulicu. I izvadim mesarske noži, apsolutno humano, udarim ga u mali mozak, sad daš kod noga. Podrazumeva se. Pa se ne muči. Pa naravno, već se smisnje pute da stikne su glavu, da ga malo zanesvesti se. Pa ili jedno mi dosta, jako da je dobro pogodio. Da ne knećeno, da, ili spavaju to vreme. Pa me, sad si lijepo uradio, znači. Ma, đavolo. Ma, kao je. Ma još ga nisam ne snovio, Ninu. Pa se vice, Ninu. Ne. Dve patrole od milicije, jedno sanitetsko vozilo, dok sam rekao, a, u košulju su me neku stavio, ma ko se zbopčava pozadnje. A, znam, ne sio sam. Da, ne sad ti. Višnje puta, jesam, ako sam nemao se okrećio. E, jesam, da. Vezaše me u neku sobu. Za to sanitetsko vozilo, soba, gumena. Ne možeš nigde, nema prozor, nema vrata, nema ivice, okrugla soba. Sva tapacirana u gumu. Ne prizaj. Ma možeš glavu udarati kako hoćeš, ništa ne boli. Gajde gore, što kući, da gore, da gore, djavo. To ubija vreme, ne znam kada se dešava dalje. Jo, ja skako te, mora me voditi jedna. Djavo, tu da ću ti sredi. Hrnu neka doba, dođeš i tri doktora. I jedan od karirano delo, taj je bio prevodilac. On prevodio švedski na srpski i konta. A i obrnuto. Obrnuto. I on, kad su počeli da me muče. Niste mučili pa. Kao kestapo.
Majko, sad sam se. Jes. Ozvaja sam se. Lampu u oči, tako meni. No. Jedan doktor, kaže, daj vam koleno. Prkesti nogu i uzeno čuk. Ja se čučem i udrim u koleno, da je udar. Što može ti ja čuda? Jo, majko, je njihov fasicitko. Strašno. Znaš šta je najbolje? Kad su krenuli da mi ispitivaju, lampa u oči i ovako. Jes si li, To na svetski ti je razumeš. Ale prvo, jes si li dete razvedenih roditelja? Majko, gde on zna tvoje roditelje? Pa nisam, ne povijem. Nisam, ne. Zašto mrziš domaće životinje? Ja volim više da suvam i kuće bake i sve, da sam ja... Majko, njihov... Ako mene ne mrzim li domaće životinje, šta vam je? Ne mrziš. Nisu li te, kaže, tukli u glavu kad si bio malo? Pojma ne. A jako, tata me povremeno, vaspitno, sakajiš. Šamarao po tu... Ja, normalno, da, da. Od bolenja. Šibanje, to je šibanje. To je šibanje, to smo svi prošli. A, da. Ti šiban, tata, da budeš dobar. Ne smijem ti gledati da su me zidom pitali sve to. Kazi mi, baš me živo interese. Moj kaže stanje se. Neću kako. Nisam ni seksualno nastran. Pa da su malo. Znaš šta je seksualno nastran? Znam kada vodi seks na stranu, kad stojiš. Ne, ne, kad si ono premetio seks vodiš. Kao sinu si. Kao sam kuće, kao sam. Jo, majko, im nisam ono. Ja sam se sam pomalo kod ljudi, ja sam ne znam ko ti daš. Ne mogu da misliš nikom. Ne, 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 ne. Kod ljudi rekao mi, ja sam to prase, kupio da zakoljem. To je kod nas u Srbiju narodni običaj. Da. Da ga jedem, a ne da ga jedem. Da. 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 Pa pa jese, pa ti ga za to uzok mislio, sigurno da radiš neke stvari, ne da kako... Može, pa ti ne znaš to... Ma nikad ne bi mislio život. Sad mislim, zamisli kako sam se neprijatno osjećao. Ja mogu da zamislim. Znaš šta sam dobio? Ne. Šut kartu u dupe. Bez prava na povratak u Švecu. Majko. Majko. U koga su gde ugrožena ljudska prava? Na mene ili na prase? Prase. To si sve lepo rekao. Od tebe se izgleda prase prijavilo.